Pozdrav, brate. Zdravo, Stefani. Ćao. Kako si? Pa dobro. Završio mi radni dan, mislim još radim, ali nemam više šta da radim, tek sutra ujutro, dobro sam. Dobra ekipa vam u ovoj maloj sobi. I nisam trebala danas nominirat nikoga, tako da mi je to silo baš paf, ko budali pleska. Kako je protekao tvoj prvi radni dan? Pa protekao je okej, mislim, nahvalili su me, rekli su da sam dobro to odradila. Imala sam jedan trenutak, možda sam se počela smijat, ali sam se uspjela iskontrolirati, tako da je to relativno okej prošlo. Inače, šta mrzim najviše i divim se ljudima, mislim, stvarno im se divim, skidam kapu, koji mogu raditi u gostiteljstvu, u restoranima, posluživa hranu, pića, jer ja, brate, to ne mogu. Ja nemam živaca za to, ni kulturu, bon ton, ništa. Znači, ništa, jebi ga. Jednostavno, to posao nije za mene. Mogla bi bilo šta drugo raditi, ali taj posao nikad. Ni da mi plaća 3.000 eura ne bi ga mogla raditi. Ti si bila gost u luksuznom hotelu, a sada si zaposleni. Kako se osjećaš povodom toga? Pa osjećam se okej. Osjećam se bolje nego kad nisam bila zaposlena, mislim. Lakše je nekako, jer kad nisi zaposlen, nemaš šta raditi, kužiš. Dosadno bude. A čim imaš neku aktivnost, nešto vrijeme brže prolazi i osjećaš se korisnije. Da li hoćeš da kažeš velikom bratu da ti je bilo dosadno dok si bila gost? Pa nije mi uvijek bilo dosadno, ali bilo bi momenata nekih gdje bi vrijeme doslovice stalo je nikako da prođe. Jedino mi je to žao, tipa što sam zaposlena, šta ne mogu na žurku i šta ne mogu spavati u svom krevetu. Da li je bolje biti zaposleni ili gost? Pa dobro je bolje biti gost. Zato što tada mogu biti servinom, pa je zato bolje biti gost. A i opet te služe, ali opet, ne znam, gost je bolje biti. Da li ti nešto sada nedostaje od kada si zaposlen, a ne gost? Pa jesam ti sad rekla, fali mi moj krevet, to jest moj Ervinov krevet, to mi fali. Ugodnije je spavat, mislim, i krevet je bolji, a Ervin je tu kraj mene, tako da mi je svakako bolje tamo. A ovdje je krevet premalo, ovo je mal krevet za jednog, a kamoli za dvoje. I još upadneš cijeli unutra, nije uopće ravno, nego najgore ikad. Da li ti neko nedostaje? Pa sam sad rekla, Ervin mi nedostaje. Kako podnosiš to što si sada razdvojen od njega? Pa dobro, isto smo kući, tako da je okej. Okej, ali nadam se da rekli se 24 sata da trebam raditi ovdje, pa se nadam da sutra nakon ručka bi trebala proći ta 24 sata i da ću se opet moći vratiti i biti gost hotela. Vi i dalje jeste u istoj kući, ali Ervin je i dalje gost, a ti si zaposlena, a zaposleni i gosti nisu u istom odnosu i kontaktu kao kada ste bili oboje gosti. Pa znam da nismo, ali kažem, nadam se, jer ste rekli danas da ćemo biti 24 sata zaposleni, ako to sve valjda bude dobro, tako da sutra vjerojatno nakon ručka sam i ja opet gost hotela. Kako si podnela to što večeras nisi mogla da budeš na žurci? Pa okej. Okej, onako nije neka žurka, večeras u sobi su, tako da to sam dobro ponijela. Bolje su ove žurke prije bile, tako da bez veze žurka, u svakom slučaju. Ja i vidim da i njima nešto nije zabavno, mislim, bar preko televizije koliko možemo urati. Da i nije neki lom na najjači. Šta znači za tebe to što ćete Ervin i ti sutra ponovo biti gosti? A znači, ipak ću biti gost sutra. To, brate, to. Uglavnom, šta znači ćemo biti gosti? To znači da ćemo valjda nastaviti sa ovom pričom, ne znam. Sa ovim između mene i njega, možda ćemo sutra moći malo više popričati o nama i tipa tako te neke stvari.
Veliki brat bi voleo tebe da čuje šta je to između tebe i njega, naravno, po tvom mišljenju. Pa ne znam, evo iskreno ja sam mislila da se to nekako zaladilo između mene i njega, ali on je meni jučer rekao neke stvari, mislim koliko se ja sićam, ne znam sad baš točno ih prepričat, kakve su bila, rekao je da mu se sviđam, da mu se nešto u stilu nije svidjela neka cura ovako ko ja, iako sam ono zapravo totalna suprotnost i mislila sam stvarno da mu se neću svidjeti jer on je fin momak, a ja sam to šta sam, debil, ali uglavnom ono ne znam. I reka kada ne misli na druge ženske, da misli na mene i to mi je došla malo prije isto reći. I tako, i da to nije isto bez mene. Ali uglavnom sutra ćemo vidjeti ćemo kao će se to odvijat. Ali ono iskreno ugodno sam se iznenadila jer sam mislila da se isto tu nešto zahladilo i da je ono prošla ga taj film. Ali eto, ipak me ugodno iznenadio i izgleda da to nije tako. Jer ne vjerujem, nije tip koji laže, razumiš, i da bi mi sad to govorio javno pred kamerama, pred televizijama, gdje svi gledaju, mislim, ne bi mu imalo smisla. Tako da mu vjerujem na riječ i ja stvarno isto mislim za njega sve najbolje i drag mi momak i sviđa mi se stvarno masu. I ono mislim i čast mi je što se sviđam takvom momku jer boljeg momka što se tiče svega, mislim za sada koliko znam, nisam upoznala. Kako je njemu pala vaša razdvojenost? Pa ne znam, on mu reka da mu je teško. To je nešto su ga oni danas bili ispitivali, ne znam točno šta, ali da se vidi ono da je fino odgojeno dijete i ono, pa sigurno mu ono, možda mu nije preteško, ali mu je isto teško, ono. Bolje mu je sigurno s menom u krojetu nego da je solo. Da li ste o tome malo detaljnije razgovarali? Nismo baš. Nismo. Da li on u toku današnjeg dana pokazivao emocije povodom toga što ste razdvojeni? Pa i nije baš pokaziva neke emocije, ali dobro skulila sam ja više manje njega, jer ja sam njemu udrila šemu, neku ignora, zato što sam opet ubrala da nešto gleda Barbaru, ovo ono, ali jebi ga. Očigledno čovjek mora pogledati šta još ne zamjera moja ništa, ali sam mu namjerno udrila neku kontru, da mu dam do znanja tipa da mi to smeta i čisto da vidim ono, jer stvarno mislim nešto prema Barbaru, ja sam skužila da zapravo i on meni udara šemu i ono, iako ne gleda u mene, ne znam ni ja šta bere i on mene košta i ja njega berem, tako da, ne znam, mislila sam zaboravila, smantalo mi se sve u glavi, ne znam šta sam htjela reći. Možeš li velikom bratu malo da pojasniš šta znači to da ti bereš njega i da on bere tebe? A bere, ono, mislim, da ubereš, da sinjaš, vidiš, ono, kužiš, gleda ovdje, ali zapravo vidi mene, razumiješ, tako ja gledam vamo, ali zapravo vidi njega. Jebi ga, to ti je tako kad ti se neko sviđa, ono. Moraš igrat tu neke male, ono, šemice, ne znam. Jebi ga, neka mi stvari neke zasmetaju, pa mu ja hoću malo udrit namjerno kontru, ono, tipa ne šljivi ga 2%, ko šta nije o mene, nije danas šljivija 2%, pa mi je opet došla, tipa nije me pogleda cijeli dan, ni ja njega. I onda sad kad smo sidili ovdje, kad su bile nominacije, smo si bacili tu koje pogled, onda je tu sve bilo jasno i onda mi je došla tu ispred reći da ću poslije doći tamo, to je što ćemo se vidjeti poslije i to, iako ne znam, jer smo imao tada pričat, ali ono, samo pričat i to je to. Nakon što završi ta žurka njima. Šta ti misliš, šta je cilj tih malih igara koji imate vas dvoje? Pa ne znam, to je tipa neko kuvanje, ono, početno kuvanje. I mislim, i nadam se da će to kuvanje izrast u nešto ozbiljnije. Mislim, imam takav osjećaj, iskreno, da bude na šta će bit, ne znam. Može me posra sutra, ono, možemo se totalno odvojiti jedno od drugoga, ono, da skuži, da si uopće ne pašemo, može se desiti, ne znam, neka stvar koja će prilići čašu i to više neće biti to, ali ono, bit ćemo vjerovatno opet u ok odnosima, ali to možda neće biti ko prije. Da li mu ti veruješ kada on kaže da ne gleda druge devojke? A dobro, tu mu ne vjerujem baš, ono mislim, gleda, on pogleda, razumiš, ali jebi ga, pogleda ni ja nekad, ali ono to ne znači da mu se, ne znam, Barbara sviđa više nego ja. I mislim da mu se ne sviđa iskreno više nego ja, ali ono da mu je fizički dobra ženska i to je to. Ali mislim, šta? Ako on pogleda prema Barbari, gdje pogledaš ti? Šta kažeš? Ako Ervin
pogleda prema Barbari, gde pogledaš ti? Di pogledam, šta ja znam di pogledam? Ako ubere njega, okrenem pogled u drugu stranu i to je to. Ne znam di pogledam. Šta ja znam, u frižider, u plafon, u staklo, u pod. Da li možda Barbaru smatraš za konkurenciju? Ne smatram Barbaru za konkurenciju. Protiv Barbara nema ništa, Barbara mi je prva liga cura, stvarno nemam zamjerke. I to je to, ne smatram je konkurenciju, jer izgledam sebi bolje nego ona i mislim da sam bolja. Ne smatram, imam ogledalo, vidim sebe i to je to, razumiješ? A da li Ervin ima konkurenciju u nekom muškarcu? Ervin? U kući? Nema, što se mene tiče nema. Nema. Možda bi imao konkurenciju prije da je Darko, ne znam, tipa neki opaljeni, ludi tip, opušteni zajebancija, show, gori sve, ali nije tako, Darko je premira, ne znam ni ja šta, tako da ništa. Darko jedino lipo izgleda, i finje momak, ali prazan mi je iznutra, ne znam, nekako. Neć smrdi, nit miriše. Da li si pre odnosa s Ervinom razmišljala kako bi izgledao tvoj odnos sa Darkom? Pa razmišljala sam samo prvi dan, možda tek kad sam upoznala Darka, jer šokalo me. Jer lik izgleda isto ko moj ovi najdraži, to jest i najljepši glumac na svijetu. I onda me stvarno iznenadilo i još fura njegov taj džir, kosa, brada, sve. Ali onda jebi ga, posralo me zato što nema, on je mekušac. Mekan karakter, ja volim jebi ga, malo drugčije momke, ne znam. Ili opaljeni, lude, za zajebanci, ili tipa ko Ervin, Znaš, onda su dobrice, Ervin je baš rijedak primjer, ne znam, stvarno, momak, greške nema. Predobar je. Osjećam da je i predobar za mene, ja sam u kurcu, razumiješ, ali on je stvarno predobar. Stvarno predobar. Stefani, šta misliš? Kako ostali ukućani reaguju na vezu između tebe i Ervina? Nemam pojma, jer o tome ne mislim. I to me nije brige. Nije me brige šta drugi ukućani misle u vezi moje veze između mene i Ervina. Zato što se to tiče samo mene i njega i ne znam. Znam da nas Gogo podržaje i to mi je drago i Gogo mi je stvarno predrag lik. A za ostalo, šta misle, mogu da misle, to mene ne zanima. Ja nisam takav tip, ja se ne opterećujem s drugim ljudima, ja ko su ukućani i to, ali šta oni misle, to nije moja stvar. To me stvarno, niti najmanje zanima. Mogu da misle šta god hoće. U redu, Stefani. Hvala ti na iskrenom razgovoru i sada možeš da napustiš ispovedonicu.